Kako kao profesor arhitektonskog fakulteta i stručnjak za urbanizam, stanovanje, projektovanje gledate na Beograd? Da li je Beograd lep ili ružan grad? Da li mi oko sebe gledamo jedan zanimljiv istorijski kolaž ili gledamo posledice razaranja i preživljavanja? Pa Beograd je imao tu nedaću u stvari da bude na vetrometini istorijskoj stalno i više puta je razaran i više puta je trpeo ne samo razaranja nego i snažne uplive stanovništva i migracije ka Beogradu, ka gradu koji je na neki način morao da apsorbuje i u svom kulturološkom i u svom fizičkom smislu. I ja ću morati da ostanem pozitivan sasvim, mislim, u komentaru na tu situaciju koja ume da zadesi Beograd s vremena na vreme. A to je da verujem da je to ipak negde i deo neke njegove čari u smislu tih naslaga istorijskih slojeva i tih situacija kroz koje je prolazio. I Beograd ima jedan kapacitet, jednu neverovatnu snagu da primi na sebe, da asimilira, da umiri te sve neke negativne uplive i neke negativne uticaje i da nekako posle izvesnog vremena to sve izbalansira i ponovo na neki način počne da sija nekim svojim sjajem. Sad, pitanje je samo koja je to granica neke unutrašnje fleksibilnosti da apsorbuje sve te uticaje i da li smo negde u nekoj situaciji došli na nekog kritičnog momenta. I mislim da se trenutno dosta gradi po gradu i mislim da smo negde na 5 do 12 otprilike. Mislim, negde u nekom momentu koji je nekako alarmantan da malo više pažnje posvetimo tome šta se dešava i to ne nekim eksplicitnim akademskim projektima koji su usamljeni slučaji, nego više mislim na neku prosečnu produkciju građevinsku. Mislim da nam je prosek relativno slab i da treba da radimo na podizanju proseka. Čim podignemo prosek, znači ukupna slika, fizionomija grada i kvalitet tog urbanog građevnog fonda bi trebalo da bude primetno bolje.